Danas u ofisu održana radna soba za volontere na temu web novinarstvo koju je održao naš volonter Dušan Bogdanović. Kada dođem na radionicu, uglavnom imam dve vrste beleški koje pišem. Jedno šta sam naučio, a drugo koje ideje sam dobio dok sam bio tu, šta me inspirisalo, tako da esencijalne stvari koje bi svako trebao da ima. Po principu sve nedoumice koje sam imala, koje su bile vezane za pisanje nekih vesti i članaka, definitivno su razjašnjene sad na ovoj radionici. Dali smo i neki šlagor to novinarstvu, osnovne neke stvari, dakle, koje su neke osnovne forme novinarstva, neka osnovna pravopisna pravila, videli su gde najviše novinari greše, imali su priliku da napišu svoj sopstveni članak, taj članak će biti objavljen na jednom lokalnom portalu i eto, bit će po prvi put autori nekog članka u mediju koji ima posetu, mesečno dostiže i do 100.000 ljudi. Da, s obzirom da je odziv bio baš lep i da su na kraju evaluacije učesnici pokazali interesovanje, mislim da ćemo napraviti i drugi deo radionice koji će se ovaj put više doticati tih tehničkih elemenata i alatki koje se koriste u web novinarstvu.